Nemam problema sa... Dobro te bro, ali da vidiš kad bude... A, moj, brate, ti to ne znaš. Honorari isto te bro. Ako ne ustaneš na posao, ako ne radiš... Što ne bi ustao? Jedino ne mogu ustati ako me Mićo ne probudi. Znam te bro. A ti znaš pravila, ali ja nisam. Aj bre, matori bre, palite! Evo ga podebelo neko. Ajde divo. Ajde divo. Dalila je ušla tiše! Kaže, pravit ćete paketiće od sljedeće godine. Pravit ćete paketiće. Ajmo svi zajedno. 0,8 umjesto. Čestitke. Ja. Ja. Čekaj, prvo, možeš, jeste svi za stolom, ej! 3000 da napravimo. 4,8. Dragi zadrugari, evo još nekoliko važnih informacija vezanih za radnike u fabrici. Radnici će ustajati u 9 sati kako bi se spremali za posao. U 9.30 će se fabrička sirena oglasiti i označiti početak radnog vremena. U 14.30 će fabrička sirena označiti kraj radnog vremena i trenutak kada radnici mogu se vratiti u kuću. Radnici u fabrici će imati jednu pauzu tokom radnog vremena, a sirena će radnike obavestiti kada je vreme za to. Danas će fabrika raditi od 12.30 do 15.30. Šaljemo vam 4 čestitke. Na radnicima fabrike je da danas naprave što više istih takvih, ali nemojte misliti da je sve tako lako. Čestitke dobro pogledajte i pokušajte da zapamtite svaki detalj na njima, jer je fabrika danas organizovana u mračnoj sobi. Dakle, tamo vas čeka sav potreban materijal. Kako biste zaradili novac, neophodno je da u mračnoj sobi napravite što više čestitki koje treba da budu iste ili najsličnije onima koje smo vam poslali. Pozdrav, veliki šef. Znači, vi treba da zapamtite. A dobro, pa nosimo. A da mi nosimo te čestitke tamo? Ne. Šta ne? Ne, da zapamtite. Pogledajte, alo! Matora! Matora! Koliko sati? Ovaj. Dobro, pogledajte i pokušajte da zapamtite svaki detalj na njima, jer je fabrika danas organizovana u mračnoj sobi. Snješko bijelo. Ajde da se odlučimo, koliko nas ima u grupi? Koliko treba? Da po dvoje zapamti. Što više čestit. Ja ću ovu. Da zapamti dvoje, brate, po dvoje. Evo ja i Anđela ćemo ovu. Matora, ajmo ti. Hoćemo ovu. Ajde. Evo ja i Anđela ćemo ovu. Pa imamo tamo materijal. E, ne možete da uzimate to. Neću samo da... Samo da zapamtimo ovako, tako ćemo najlakše. Ajde, ja sam zapamtila ovu vamo i ovu. Ne, izaberi jednu. Svako izabere po jednu. Ajde, zapamtit ćemo. Ajde, ovo nije.